Ćao ekipa i dobrodošli u još jedan moj video. Danas je tu s nama dugo očekivani gost, jedan jedini, ja mislim, na mom kanalu od youtubera, pored Pave, Beki. I danas ćemo pogađati koliko zapravo balkanski youtuberi imaju godina. Da. Ja znam onako otprilike par ljudi, ali ne baš sve, tako da mislim da će biti jako zanimljivo. Veki ne zna ništa, 100%. Ma znam neke ljude. Znaš samo par ljudi s kojima se družiš, tako da vjerujem da će puno njih. A dobro, mogu po prilike možda pogoditi koliko ima godina. Tako da, ljudi moji, vi bacite veliki like na ovaj video, pretplatite se na naše kanale. Sve imate u opisu. Mislim da možemo da krenemo sa ovim kvizom. Prije nego što krenemo na kviz, da vam svima čestitam u Božić, koje god slavi, da ste se lijepo proveli, najeli, da ste uživali i da će sve biti dobro u 2020. godini. Da imate neke svoje želje, ciljeve, neki goals, nešto što ćete ostvariti, sve što je bilo loše ostavite u ovoj i to je to. A sad idemo na video. The time has come. Idemo! Ajmo, sad krećemo, dobrodošli! Baš ti hvala, bolje li vas našli? U kviz! Pogodi godine balkanskih youtubera! Baka prase, baka je moje godište! 3 godine. 96, da. Datum rođenja, ne znam. 23 godine. Dobro, ko će zna datum? Mi pogađamo samo godine. Znači 23. Pogođeno, lagano, prelagano. Ajmo dalje, da vidimo. Stari godine samo 2 mjeseca. Ajmo da vidimo. Ana. Jel ona sad ima 18? Ja ću reći, ajmo reći 18. Ne znam. Ili ja još uvijek sa 17, 18. Ja mislim da ona ima još uvijek 17. 7, tačno, bravo. Tačno, tako, 17. Veki je pogodio. Da. Dobro. Dobro, znači 21.4.2020. će imati 18. Muđa je 98. godište, tako da Muđa ima 21 godinu. Ja mislim da je on 98. Tako, bravo. 21 godinu. Vidiš kako, pa znam bolje od tebe. Ne znam, ti ovdje. 2-1 je za, to jest 3-1 je za mene. Kako 3? Ti samo baku prasta pogodila. Janko ima 18%. 18 godina, jeste. 18. Ja mislim da on ima 18. Šta ti misliš? 18. 18 garan. I sam znaš. Da, 18 godina, dvije prvo... BTP, nekad smo bili BFF. Ajde, pali mrš. Ajmo dalje, ljudi, da vidimo što nas dalje čeka, koji je idući youtuber. Čoda je, ja mislim, isto moje godište, tako da 23, nisam sigurna, ali... Ja mislim da imamo čak i stariji godinu dana. Ja mislim da imamo 95. Da imamo možda čak i 24 godine, da, pa ja sam prešao davno u vodstvo, ja sam te ovdje sada raznio. Rešio. Raznio. Adnan bro ima 20, ajmo reći 22 godine, ja mislim da on ima 22 godine, nisam siguran, ali lupa. Pa 23 ću ja reći. Pa šta je ovo? Šta se događa ovdje? A ja na početku videa rekao Veki ne zna, ja znam. Poslijela sam sama sebe od dva. Ajmo dalje. Totemija 23, ja mislim. 22 ili 23? Ja mislim da ona ima 21 godinu. Ma ne mogući. Ja mislim da ne ima 21 godinu. Ajde, vidit ćemo. Pa ne moguće, znači, šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Sve sam pogodio, lazy. On ima 22, 97. 22 godine, jesi, ja mislim. Jel da je 97? 97 je 100%. To, mam, sve ti jebala, pa sve sam pogodio. On ima sve sedmice u datu. E, vidiš, 7. Pa dobro, fora. Još da je 77. godinu, gdje bi mu bio kraj, brat. Ajmo dalje. Goldenito 17. 16 ili 17. 17 možda, možda je narastao čovjek. Ja mislim da on ima 16. Ma 17. Ja mislim da ima 16. Aj, pa stvarno Veki. Pa ja, ako Ana ima 17, onda ne možda nije, ali nisu isto godište, mislim da je on mlađi, tako da sam pogodio i to. Braco, gajc. Za njega ne znam. Ja mislim da je on, ma ja mislim 23, tako nešto. Ja ću reći 23 godine. 23, to je. Ja ću reći 23. 22, da. Ajde, dobro, ajde, eto, nek si nešto. Ali neka se 22, 23, tako da se i to... Pa tu je to, ne. A dobro, aj. Aj, nećemo sad ko je bolji. Ma nije mi 97. Da, on je mlađi od mene godinu, znači 22. 22 godine ima Vajna i Maji. Braćala. Braćala, tako je, mislim da je 22. 23, 96.
I to samo ko, sam mjesec dana mlađi od mene, točno, skoro točno. Skoro točno. Pa braćala, isto smo godište, jebe, evo nisam ja, sam iz dana 90. Ni, ja sam iz dana mlađi od mene. Dobro, dobro, ajmo dalje. Nedim, 90. Ne znam. Ja mislim da je 21 možda, 2. O, ja mislim da ima 100 godina, ili on 97. Ajmo reći da Nedim ima 22. 21, 22, tako nešto. 23, 97, evo pravo sam bio, znači. U pravu sam bio za Nedima, idemo dalje. On izgleda tako. Je, je, to je to tamo nekako u skladu. Ja sam stari, dosta stari lik. 24-5. On ima 25 godina, ja mislim. Ili čak možda 26 godina. 20. Ja ću reći 26 godina. Ja ću reći 26 godina. 25. 25, 24. Ovo je i mislim. Okej, okej, sasvim solida. Ne bi se bolen. Ko bi mi uho? Niksa, 30, ako ne i 31. Ja mi znam ima 30. Matori i dedica. 30 ili 31? 31. 30, 89 je to burazer. Matori je burazeru, samo tako. Najstariji youtuber na tržištu. Bljaka, Dextrok. A on je mlad, možda 20, 21. On je moje godište, on ima 19. Onda 19. Ja mi znam on moje godište. Ja mi znam ima 20, možda. Ja mi znam on ima 19. Kao 19, što ima, 38, da. Znači stariji sam od njega. Pa tu ste negdje. 3,5 mjeseca sam stariji, malo jače, 3,5 mjeseca sam stariji od Dexrock. Dexić. Lea je... Ona je 2,1. Lea je ona, znači ona ima 18, 19. Ona ima 18, 18, 19, je. 18, 18, ja mislim da ona ima. Da, yes, da, eto, 3,1. Razvaljujem. Ko bi rekao da je Lea... Da li ja imao sam? Ko bi rekao da ja ovako razvaljujem sa ovim krizom majke? Evo da, hvala na gledanju. Hvala na gledanju. Totalna dominacija Vekija, to je sasvim opušteno, lagano obrađeno. Znači, prebrz jedan video, ali meni prezanimljiv jer stvarno naučila sam puno, ja nisam znala da ovako ljudi imaju ovoliko godina. Pa ja sam ono pogađao nekako po nekom, ne znam, iskustvu, kako koga znam. Da, ti si već duža na sceni, ali evo tipa ja za pola cura ne bi rekla da imaju toliko godina koliko imaju. Izgledaju mi dosta starije, ne znam. Ali, u svakom slučaju, došli smo do kraja ovog videa. Ako ste ostali do kraja i gledali ovaj video, obavezno bacite like. Subscribeajte nam se na kanale, zapratite nas na Instagramu, dođe sve biti dolje u opisu. I ako želite drugi dio ili nešto drugo da pogađamo, obavezno pišite dolje u komentare. Volimo vas, ljubimo vas i to je to, imaš tišće za reći. Šta vam kažem, don't wanna be happy and support Angie. Ćee!